Šta si rekao? Guca je najiritantnija osoba koja postoji pod osnovu. Ali ne znam. Strašno bih volela da kuvam sa vam u nedelju. Stvarno? Stvarno. Moraš da je probaš ovo. Na ovo iz mrtvih vadi. Uspela sam! Ovo je fantastično. Pitam Ivanu za recu. Lako je, Rale. Stani, vraćaj se nazad. Utorak u 20 na prvom.